možete da obavite razgovor sa igračima pre utakmice, da snimite, možete da snimite i pri izlasku igrača na teren. Mogu da uđem u hodnik slučionice da slikam. Naravno, imate pravo, vi ste akreditovani novinar, po svim pravilnicima vama niko ne skraćuje pravo da date izveštaj sa utakmice, da objavite te fotografije i sve oko dešavanja vezano za šta vi mislite da je potrebno da bi taj izveštaj bio ja, dobro. Ja imam ulogu i fotoreportera i videosnimatelja i izveštač. Takav posao, imam svoj portal i sve to objavljam, to je televizija. Naravno, da bi portal taj uspio to kažem, znači svakako treba da se to odradi. Tako da možete danas već na utakmici. Ja ću biti prisutan, gledat ću, odradite posao kako treba i izveštaj u suštini, bez tog snimanja. Oni kažu restriktivni prostor za službena lica, koji je to restriktivni prostor? Koji je ovde restriktivni prostor? Kada počne utakmica, restriktivni prostor, znači od početka utakmice, tehničke prostore, znači nema fotoreportera da dođe u tehničkom prostoru, da bude može i za kućice ili svoje mesto gde se obezbedi za novinarske lože ili mesto dole. A fotoreporteri mogu i za gola? Mogu i za gola, znači... Sa markerom? Sa markerom, naravno, beleži. Posle utakmice ja mogu da siđem i da, u naravno, tini. Da uzmete izjave igrača, trenera i ostalo.